Nalazimo se, gospodine Stojanoviću, na jednom od vaših najvažnijih objekata, brani hidroelektrane Pirot. I upravo od brane ka Mrtvačkom mostu, u skladu sa vašim planiranim investicijama, gradi se jedan zaista, mogu reći, odličan, modern put. Pa evo da kažemo, ova investicija, verujem da je jako vredna i da će biti pre svega vrlo korisna. Tako je, faza u kojoj smo trenutno je prva faza izgradnje puta od brane ka Mrtvačkom mostu, zaključno sa mostom koji treba bude završeni deo tog puta, koji treba da premosti Topolovsku reku. Ono što je u ovom trenutku bitno, to je da se ova prva faza završava do 450 metara od same brane. U još jednoj fazi koja je pred ugovaranjem treba da završimo i još dodatnih oko 450 metara, tako da ukupno u ovoj fazi za ovu godinu to što je planirano treba bude oko 800-900 metara puta napravljeno, što je prepoznato kao vrlo važna deonica za hidroelektranu Pirot, jer spaja branu akumulacije Zavoj i na drugi način sa ostatkom objekata hidroelektrane Pirot, a ne samo putem Pirot brana. S obzirom da dobro poznajem ovaj teren, pre svega kao čovjek koji je jako dugo na ovom prostoru i kao novinara i ovako po svojoj vokaciji, smatram da je ovo jedan od najtežih delova poslova na ovom putu odmah iza brane, s obzirom da je tu i samo klizište nekada bilo. Da, podsjetit ću naše sugrađane da je 63. godine, dakle pre skoro 55 godina, na ovom potezu bilo klizište usled koga je i nastala akumulacija Zavoj kasnije. Upravo iz tih razloga je ovo najteža deonica i mi smo se opredelili da od nje i krenemo u celokupnoj toj izgradnji. Nadam se da ćemo u nekom narednom periodu i u toku narednih godina da stignemo da odradimo sve kako bismo, znači, opet zaokružili ceo taj investicioni ciklus. Kolika je vrednost ove investicije, s obzirom da vidim da se ovde radi zaista moderan put sa ivičnjacima, put koji je osiguran? Vrednost ove prve faze od 450 metara je oko 11 miliona po ugovoru i ove preostale faze će biti još oko 10 miliona, tako da će ukupna vrednost ovih radova u ovoj fazi biti oko 22 miliona dinara bez PDV-a. Jako je bitno i to što ovaj pravac u nekoj perspektivi može da povezuje i naše turističke centre, jer je, kao što znamo, naš grad Pirot i gradska uprava opredeljena za razvoj turizma i ja se nadam da je ovo jedan od malih, ali veoma značajnih doprinosa koje hidroelektrana Pirot može da da u tom pogledu. Upravo sam to hteo da vas pitam, dakle, malo da pogledamo dalje, s obzirom da ovaj put povezuje Temsku i akumulaciju Zavoj, koja je poslednjih godina, a verujem tako će biti u budućnosti, vrlo atraktivna za turiste i posetioce. Da, to je, naš cilj je stalno poboljšanje i ovim putem i dokazujemo da je EPS i hidroelektrana Đerdap, naravno i hidroelektrana Pirot, u tom sklopu društveno odgovorno preduzeće. Dakle, da pojasnimo, ovo se investira isključivo iz vaših ličnih sredstava. Tako je, ovo su isključivo sredstva EPS-a.